Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, i ovaj put vam želim dobrodošlicu na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. A danas ću vam pokazati jedan tajni sastojak koje svaka domaćica ima u svojoj kuhinji, a u pitanju je soda bikarbona. Ono će nam danas biti potrebno da vam pokažem kako da vam meso ostane sočno i mekano. Soda bikarbona podiže pH vrednost mesa i sprečava vezivanje proteina u mesu. Meso ostaje mekano i prilikom pečenja i prilikom kuvanja. Meso pripremljeno na ovaj način upija dodatnu vlagu, pa vam se neće desiti da vam se isuši tokom pripreme. Na 500 g bilo koje vrste mesa ide jedna kafena kašičica sode bikarbona. Preko sode bikarbona je potrebno staviti 3 do 4 kafene kašičice vode i sve to izmiješati kako bi se soda samo malo istopila. Ovaj sastojak možete koristiti na bilo koje vrsti mesa. Ja ću vam danas pokazati kako sam to ja uradila, jer sam koristila čisto svinjsko meso koje mi je bilo potrebno u pripremi gulaša. Sodu bikarbonu možete preliti preko celog komada mesa, da li je to svinjsko, goveđe, teleće, juneće, pileće, ili kada pravite gulaš kao što sam danas to ja, pa sam morala da isečem krupnije kocke. Preko mesa je potrebno sada preliti sodu bikarbonu sa vodom. I ono što je sada jako bitan deo je da rukama dobro utrljate. Da li ste sipali sodu bikarbonu preko celog parčeta komada, tačnije mesa, ili ste ovako na kockice kao što sam ja, bitno je samo da dobro utrljate sodu bikarbonu. I ostavite poklopljeno jedno 15 minuta. Sasvim je dovoljno, nema potrebe da ostavljate duže. Ono što ja volim kada meso stoji je da isperem pod mlazom hladne vode, ali svakako nećete pogrešiti, neće smetati ništa mesu ukoliko ga odmah koristite, da li za prženje ili kuvanje. I evo kako izgleda, ja sam koristila gulaš koji će naravno biti u nekom od narednih videa i toplo vam preporučujem da ovo probate, jer verujte mi, i krimenadle i svinjski vrat, da li teleće, juneće, pileće, meso, bilo koje li svinjsko, da iskoristite, meso ostaje mekano i ono što je bitno za svaku domaćicu je da se skraćuje proces kuvanja, dinstanja ili pečenja mesa. Čak i ono najžilavije meso postaje sočno i mekano. Obavezno probajte ovo, jer svi znamo koliko je soda bikarbona zdrava ne samo u kuhinji, već se dugo godina koristi u medicini, tako da ovaj sastojak, kao što rekoh, svaka domaćica ima u svojoj kuhinji. Nadam se da ćete probati, pišite mi u komentarima vaše utiske, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu sa nekim novim receptom.